ono što još mogu da dodam, trenutno je raspisan oglas za prijem 30 konfekcionara, znači za poslove šivača. Tražimo radnike sa iskustvom. Oglas još uvek traje, znači nije zatvoren, tako da koristim ovu priliku da pozovem zainteresovane da pošalju svoj CV ili da neposredno na kapiji ovde, na kapiji Emirolja, mogu da popune obrazac jedan, ko je zainteresovan za rad. Vidjet ćemo, najverovatnije će taj oglas da traji do kraja septembra i nakon toga ćemo verovatno da odaberemo ono što nam je potrebno i za potrebe kako planiramo sopstvenu proizvodnju. Želim da istaknem da su i naše zarade takođe stabilne, znači radnici na vreme primaju svoje zarade. Zna se u Emirolju sve zarada prima između 5. i 10. u mesecu za prethodni mesec. Redovno se uplaćuju svi doprinosi prema državi, kao što i sve obaveze prema dobavljačima se redovno izmiruju, tako da Emirolju je u svakom pogledu pozitivna firma, pozitivno posluje, nikome se ne duguje, radnici imaju sve uslove za dobar rad, primaju redovno zarade i mislim da je to nešto što je posebno važno da se napomene, da je to izuzetno stabilna firma. Koliko radnika ima trenutno? Trenutno imamo oko 300 radnika. Znači, naši planovi, vidjet ćemo kako će dalje da se odvijaju naši interesi, gde ćemo više da se fokusiramo, pa ćemo u tom pogledu i da se fokusiramo na dalji prijem.